Najbolji strelac jugoslovenskog fudbala, drugi na svetu po Guinnessovoj knjizi rekorda, moj gost danas Slobodan Santrač. Dobar dan i dobro mi došli. Velika je čast nositi ovako značajne titule, ali da bi se do tih titula došlo, mnogo je tu, što kažu, vode proteklo. Pa evo, negde na samom početku da se vratimo mi u same korene, negde u detinjstvu i odrastanje u Gornjem Milanovcu. Pa, moja fudbalska karijera je počela negde tamo 1956. U stvari, čim sam završio osnovnu školu, prva četiri razreda, i tad sam igrao fudbal na ulici, ispred zgrade, ali nešto aktivnije, što kaže ono kad su me pozvali da dođem u klub u Gornji Milanovcu, tako, to je bila 57. godina. I odmah sam se uključio u taj rad, ali tada su bili pioniri do 15 godina, posle 15 su bili omladinci. I izabrali su me zbog toga što sam bio veoma brz, hitar, reagovao i davao dosta golova. I tako je, sam počeo da igram tu, ali na nesreću 58. godine moj otac je prešao za Valjevo, službeno kao oficir. Nego, pre Valjeva, slažete se malo što držim u Gornjem Milanovcu, to dečačko, prosto ta ljubav prema lopti, u to vreme pretpostavljam da je sport bio jedini hobi kojim je neko mogao nakon škole da se bavi. Šta je to što vas je privuklo i da li ste tada slušali neki radio prenose, imali nekoga ko vam je bio? Pa to je bio specifično kad su radio prenose. Znate, radija nije bilo mnogo. Pa, u ulici je moj porodica imala radio i neki Žižović koji je preko puta kuće da sam ja stanuo i on je bio. On je neki firmopisac bio ono na staklu, a njegov sin je moj drugar. Zajedno smo išli u školu i onda on, kad je utakmice nedeljom, onda on stavi radio na prozor i onda svi smo tu, sedimo i slušamo i navijamo ko za Partizan, ko za Zvezdu, samo da pobedi. Jeste imali nekog ljubimca tada? Čim se završi, pa svi, da, svi su nama bili tada ljubimci. Beara, Stanković, Crnković, Čajkovski, Horvat, Boško, Ugljanov, Mitić, Vukas, Bobek i Zemlje. Jer to je malo mesto i sad vi doći do mislim, niste mogli ni da zamislite da iz Gornjeg Milanovca dođete da vidite Rajka Mitića, Bobeka, Zemeca, Stankovića, Bearu. Onda smo mi između sebe jedan drugom nazivali nekim imenima da bi imitirali to i uvek pre prenosa i posle prenosa uvek smo igrali to između nekih delova ulice. Ali ja sam stanao u ulici Karađorđevoj u kojoj je bio dom siročadi. Pa smo mi sa ulice uvek se skupljali pa igramo protiv njih utakmicu. I fudbalsku, onda ko više može da žonglira loptu, ko može više da odigra glavom loptu da nosi, dodavanje. Sve smo mi to radili, mi nismo mogli to da gledamo. Jedino što smo mogli da gledamo, to je da gledamo utakmicu tako. I u samom tom timu smo imali neke idole. Jer drugu razonodu mi nismo imali. Ili smo trčali spojene četiri ulice, pa onda trčimo to četiri ulice. Znači, idete 150 metara, pa tamo jedno 100 metara, pa tako. I onda trčimo ko više može. Ali dobro, mi smo bili deca, mali smo bili i nismo znali za opterećenje. Jer jednostavno, kad se umorim, sednem, popijem malo vode i kad ono se povrati, ustanem i dalje trčim. Tako da smo imali sreću da ispred kuće je bio jedan beton i tu sijalica i onda kad ono leti, igramo to do kasne, uveče čas nam sipaju vodu na nas, jel smeta. Ali to je taj period života koji se živao tada. I onda počinjete negde, da kažemo, prvo ozbiljnije bavljanje fudbalom je bilo ovo, kao što ste rekli, u Takovu. U tih godinu dana već sam priključen, jako sam tada imao 11 godina, priključen sam pionirskoj te ekipi i već sam tu počinjao da igramo te neke predigre. Nije to bila liga, nego predigra skupe trener dve ekipe i onda igramo predigru Takovu i posle toga ostanemo da dohvaćemo lopte, kao što je normalno. Ali s obzirom da je tada jako puno dece prosto igralo fudbal, da li je teško bilo odmah rešiti ko je talentovan za taj sport? Dosta je bilo i brzih mališana, pretpostavljam da je... Tada je prvi sport u Gornjem Milanovcu bio atletika. A drugi sport je bio fudbal.
Gornji Milanovac je poznat po tome da je imao dva najbrža čoveka u Jugoslaviji, Zoran Trifunović i Petrović. Oni su bili članovi reprezentacije. Dva brata Sabati, bacači. Onda trkači na 400 metra. To je jedna čitava generacija koji su nastupali za nas. Oni kad su išli za Istanbul na taj balkanski kup, to je bio događaj u gradu. I onda da li će neko od nas negde da ide ovako. I onda imali smo profesor fizičkog vaspitanja koji je terao nas i da se bavimo gimnastikom i da igramo fudbal i da igramo rukomet i da trčimo. On je vodio brigu o nama u slobodno vreme. I nije on nama rekao igrajte, nego znao je tačno gde je ko i kontrolu smo imali na nama, a dovoljno je bilo da dođu da vide grupu u jednu, odnos su sva deca tu. Mislim, to je jedan davno, davno period koji je zaboravljen. Ko je vam onako nekako rekao da ste talenat i ko vas je usmerio u tom prvom trenutku kada ste počeli da se bavite fudbalom? Gornji Milanovac je bio profesor jedan Uča koji je izuzetan i bio je i trener tako. I on je nama to pričao da sama igra će izbaciti pojedinca, a da je trener tu da mu pokaže elemenat, ali onda da ga savlada. I tada, još kad sam prvi imao taj sastanak sa trenerom, govorio je da im postoje tri elementa. Vi kao deca treba da naučite tehnički elemente da izvodite brzo, precizno, u korist ekipe, a ne u korist individualne igre. I tad je već su nas učili šta je individualna igra, šta je grupna, šta je kolektivna. On je bio profesor u školi i mi smo jednostavno poštovali ga i kao profesora i kao trenera. I još je bio trener prvog tima, tako, a onda možete zavisiti kad kažete tamo Kekocu trenira on, pa trenira i mene. Onda ja dođem kući pa pričam o ima mojim. Uča ima trening, a ja sam pre toga imao trening. Vezivali smo se za te ljude. I tih godinu dana, kao što ste i rekli, negde vas je dosta usmerilo i možda vam je on usadio te osnove kasnije, pa ste, da kažemo, vrlo rano. Ja sam se isticao brzinom i u trčanju i na kratkim dionicama i na dugim trčanjima. Ja sam 57. godine išao na jedan dodatni pregled. Moja pulsacija se pojavila problematična. Niko nije znao šta je. Ja sam imao 38 otkucaja u miru. I to se smatralo bolešću. I onda su lekari mi svi nisu znali o čemu se radi, pa su me poslali na VMA, bio sam na VMA i kaže... Sportsko srce, je li tako? Pa on je već formira sportsko srce. Kaže, on ima mogućnosti da trči neograničeno, a veoma brzo. Tako da... Moj puls je nekada išao i do 210 i preko 210 u karijeri, pa veoma brzo padne na 100. Imao sam ta brzinska svojstva, da reagujem brzo, da procenjujem brzo situaciju i koordinaciju. Znači, participacija i koordinacija je bila sklopljena u jedno, ali sve u interesu jednog istog cilja, to je kolektivne igre tima. Kao dečak od, ako bih rekla bih, 12 godina, vi već odlazite u drugi klub. Dakle, to je onako prilično rano i za današnje uslove. Treba vas prihvatiti i nova sredina, treba se ponovo dokazati. Pa to je, mislim da je taj način života koji sam imao možda me i doveo u ovu situaciju. Jer vi ste se dokazivali u Milanovcu, jer ste isto bili, ja nisam rođeni Milanovac, moji su roditelji, bili oficiri, iz Loznice smo došli, iz Koceljeva, Loznice, pa došli u Gornji Milanovac, iz Milanovaca u Valjevo. I tamo sam onda se dokazao, sad sam došao ovdje. I sad imate Valjevski klub koji se zvao Budućnost i Radnički klub. I pošto sam ja pripadao kao nekoj radničkoj klasi, onda sam ja počeo da igram za Radnički. I odmah, čim sam selektivan, prijavio sam se, faktički došao sam, poveli me moji drugari iz ulice, došao za Radnički. Ja sam vrlo brzo bio iznad njih, ali nisam u nekim drugim elementima. Tako da je brat Voje Brajević, braca Brajević, onda Mima Begović, Janković, neki, oni su bili u nekim elementima mnogo jači. Prvo su bili fizički jači od mene, ja sam bio veoma sitan tada.
ali ja sam to nadoknadio brzinom. Ali imao sam sreću da sljedeće godine, 59. godine, dođe u Valjevo jedan izuzetan trener, Škoba Filipović, i tada fuzionišu ta dva kluba. I od toga prave jedan jak klub da bi ušli u drugu ligu. I tu se napravi on školu i to je negdje oko 300 dece bilo. Mi smo trenirali, on je bio trener prvog tima u mladinaca i kadet i pionira. I on je pravio tu selekciju. To je čuveni trener Škoba Filipović koji je poznat da njegovi svi igrači su bili obučeni. Znate šta znači? Kad kažete za jednog trenera, on je obučio igrača. Znači, on nije bio nepismen, nije završio osnovnu školu, pa preskočio srednju, pa otišao na fakultet. Ne, bio je obučen. Mi smo svi znali i on nam je menjao mesta u toku trenažnog procesa. Igraš beka, igraš poziciju. I tako je snimao i određivo otprilike šta ko treba da igra. Mene su uvek stavljali u napad, ali ako ja izgubim loptu, onda me natera da igram pozadi, central halfa ili beka, zato što sam pogrešio. Znači, to su bile te kazne koje tada to vas pogađalo. Jer nije imao ko da vas štiti, jer vas je voleo i poštovo trener. I onda smo mi često između sebe se takmičili. Ali mi nismo imali toliko vremena na treninzima, to je mali klub, pa smo to, ono što nam on pokaže, mi smo to ili u školskom dvorištu ili u zgradi gdje smo stanovali, u tom kraju, onda imamo gumene lopte. On nikad nije dao da mi igramo sa pravo fudbalskom, sem kad smo na terenu. Jer ta gumena lopta je mnogo brža, pa vi mnogo brže morate da reagujete. I on je pokazivao elemente koje smo mi, čim je slobodno vreme meni, ja izađem i udaram u zid, spoljna, unutrašnja, pa okret, pa glavom, pa primim, pa brzo se okrene. Znači, apsolvirao sam te elemente i vrlo brzo sam debitovao. Ja sam jedan od retkih igrača koji je prvo igrao za prvi tim, pa za pionire. I to sa starijom decom, je li tako to je? Ne, sa prvim timom sam. Da, da. Koliko su tad imali godine? 15 godina i 4 mjeseca. Prvi put sam debitao za fudbalski klub Metalac u Valjevu. I to protiv Kolubare. Ja sam bio na radnoj akciji. Vratili smo se sa radne akcije iz Velike Plane. I nije bilo dovoljno igrača. Ja sam bio na tribinama tamo i Bebica Milošević me vidi i pozove me. Aj, kaže, siđi dole. Ja siđem i kaže, idi u slačionicu, skini se. Nije došlo, igrali smo proti Kolubara iz Lazarevca sadašnje, neku kup utakmicu, pošto sam ja napunio 15 godina, mogo se da igrate, ali moralo je specijalni pregled, ali znate kako je to mala liga. Ja sam veoma dobro igrao tu i dosta golova sam dao i tad sam već, narod je već počeo da priča o meni. Ali sam imao veoma dobre trenere koji nisu dozvoljavali da igram. Prijateljske utakmice, uđete, igrate, malo izađete, jer 59. godine Dragan Đajić i ja smo zajedno igrali kad je bila jedna selekcija protiv Beograda. On je bio na Ubu, ja u Valjevu i čitava, on se čulo već o Draganu i onda smo ga pozvali da igra za nas na toj neki turnir je to bio između gradova, šta je onda smo. Znači, treneri su vodili brigu o nama da nas ne opterete i da nas ne odvedu na stranu. Drugo, imali ste jednu strašnu kontrolu od prijatelja, od familije, u školi, ako igrate slabo za... Bilo je važno da se ne obrukate, je li tako? Pa, znate... Znalo se za sramotu. Pa, znate, kad promašite go, ja prvo razmislim šta će ovi sutra da mi kažu u školi, a znam trener šta će da mi kažu. Pa onda kad te pogledaju igrači, zašto se mučimo, a ti promašaš. Ali to je jedan dugotrajan rad i moralne voljne osobine kada vi morate da završite. Jer tamo, u moje vreme, ni jedan igrač nije mogao da igra ako nije redovno završao školu. Znači, često su ti ljudi koji su društveno radnici, društveni radnici, sportski radnici, su bili taj... Oni su bili oko kluba i oni su dobijali zaduženja da prate, da idu u školu, da obilaze kako su... Jesu vam kontrolisali ocene? Kontrolisali. Pa uveče mi nismo...
primjer, do negdje 63. godine nijedan igrač nije smeo posle 22 sata da bude u gradu. Izuzetno ako ima neka, negdje ili ide neka proslava ili nešto se dešava, ti mora to da prijaviš u klubu. Jako smo bili amateri, a isto tako u školi. Pa često smo u tim generacijama, sem fudbala, išli uveče u društvo za telesno vaspitanje Partizan, pa smo tamo vežbali. I gimnastiku, i ruke, i sklokove, i preskok konja, i kako ćemo da padne. Pa smo vidjeli to od njih, gimnastičara, da nam je to potrebno. Da, ako vas neko gurne, padnete, da padnete, da se ne povredite. A da ojačate, morate imati jake mišiće. Ali sve su nas organizovano su pratili negde tamo do 17. godine. E, posle toga su nas pustili. Kada ste vi shvatili da će fudbal biti vaš život praktično? Ne samo profesija, nego nešto? Pa na utakmici protiv Slobode iz Užica 92. godine. Tada je čuveni tim Slobode. Išli smo tamo, je bio neki 7. juli praznik, je ono dan Srbije, šta. Išli smo tamo u okviru priprema za narodnu sezonu. Ja sam tada imao već 16 godina. I tad sam... 62. je li tako? 62. Mm-hmm. godine. I tad sam ubačen u prvi tim i na moje lično iznenađenje, ja sam često igrao desno krilo, centar fora i dosta prijateljski utakmice. I očekivao sam, da ću ja nastupiti u prvenstvu. U međuvremenu ja sam odigrao dve utakmice za selekciju Srbije. Bio sam pozvan za tu selekciju. I prva utakmica koju smo igrali, to je bila protiv Slovenije. Valjda trećoj minuti ja sam odmah dao gol. Na stadionu i onda smo igrali. I kako se završila poluvreme, trener kaže ti si završio, već si pokazao svoje. Šmit Nenković je tada vodio. I ja, Žika Janković smo bili, onda Milosavljević iz Napretka što je golman, onda Holcer. To je čitava generacija koji smo bili i Dragan Đajić normalno. I dobili smo Slovence, završila se utakmica 1-0. Kad sam došao u Valju, ja sam već bio malo više od ovih, znate, i u školi i ovako. Ali ja sam već tada bio druga godina tehničke škole. Moram nešto ispričati, malo smešno. U nekim momentima, na časovima, znate, malo ste bili odsutni, neki predmet vam se ne sviđa, tako, i sad pišete nešto tamo. I između ostalo, meni se nije svidao nemački. Ona stalno psihoza, Nemci ubijali, znate kako, šta, ja još sada učim taj nemački. Ja sam nešto pisao i dolazi profesorka iz nemačkog jezika i pita mene šta to piše, Slobodane. Pa ja kažem, vežba moje prezime. A ona kaže, zašto? Pa da vam ostavim jedno, jednog dana će to možda vredeti. Žena je bila frapirana. I sada odlazim ja u OFK Beograd. 65. godine. I kad sam počeo da igram za OFK Beograd, dođem u Valjevo, normalno. I sretne me ona. I ona iz torbe izvuče i kaže, za moju dragu profesoru, budući fudbaler Slobodan. I ona mi uzme ovako i gleda, kaže, jel se sećaš ove? Kažem, sećam se. Mnogo mi je krivo što sam, poslije mi je bilo krivo, ali kažem, ja sam sebe zamišljao u tome. Jako sam u to vreme pratio sve što se dešava u Jugoslaviji tada, posebno. Drugo, mi nismo mnogo velike informacije imali, nismo imali i medije, nismo imali toliko. Kad dođe utakmica, to svi trčimo na jedan televizor da gledamo. Ali smo bili radosni, veseli, takmičili se, pomagali jedan drugom i u školi i u klubu. Jedinstvo jedno. I bili smo sretni kad neko napreduje.
E, upravo to. Jeste li očekivali? I tada su Partizan i Crvena zvezda uvek je bilo lakše otići u jedan od ta dva velika kluba. Ali da li ste možda očekivali da dođe poziv iz Partizana umjesto iz OFK Beograda? Znamo da ste bili na jednogodišnjoj probi u Partizanu, ali kako je to sve prošlo? Ne, prvo ste. Vidite. Ja posljedim, ne, svi mi tako kažu da sam veoma častan i pošten čovjek. I služim, jer sport je čistina po meni. Treba čovjek da bude takav. 63. godine kad sam ja počeo da igram za prvi tim i bio je turnir u Beogradu Palilulca. I u finalu tog turnira igrala Crvena zvezda i Metalac. Do te utakmice Crvena zvezda je bila zainteresovana za mene. U jednom momentu pokojni, znate, ja ne volim da pričam o ljudima koji nisu živi, jer ono što ja kažem možda kaže nije istina. Selektor je radio u Zvezdi, ali bio je selektor reprezentacije i Srbije i posle toga i reprezentacije Jugoslavije, omladinski, to je Miljan Miljanić. I on je mene jednom pozvao i došao u Valj, u stvari obilazio. On dolazi često i tako smo došli u Valj i razgovarali. Kaže meni, Slobodan, za tebi bilo dobro da dođeš u Zvezdu i tako. Ja sam već počeo da igram za prvi tim Metalca. I sad tu su neki Valjevci koji su prijatelji i navijači Zvezde. Oni su stalno bili tu oko mene, stalno su pričali, tebi je mesto. I ja sam došao jednom u sportski centar i Miljan mi prilazi i kaže, šta si se odlučio? Ja kažem, Čeča, da vas pitam ja samo jednu stvar. Ja imam 17 godina. Igram za prvi tim Metalca. Ušao sam u 17. godinu. Ako bi došao u Zvezdu, za koliko bi ja trebao da igram u prvom timu? Pa kaže, ne zna se od situacije. Kaže, vi imate centar fora Prlinčević, je li tako? Koliko, dokle će on da igra? Pa zar nije bolje da ja ostanem da igram ovde i da idem redovno u školu, igram sa mojim drugovim, sa prijateljem, živim sa roditeljem. Ja sam stranac kada ja treba, meni treba dosta vremena da se u Beogradu snađem. Drugo, pravim konkurenciju tim igračima koji Crvenoj zvezdi. Kaže, sve je to tačno što ti kažeš. Tvoj izbor će biti najbolji za tebe. I tu smo se, što kaže, razišli na svoj način. Ali ništa to nije bilo ljutnja. Jednostavno, ja sam nastavio da igram. Prve sezone, 63. 64. ja sam dao 18 golova. Ali nije bilo ponuda, odmah da vam kažem. Bilo je to i on je mlad, još vidjet ćemo tamo. Već 64. na 65. Partizan je došao da igra polufinale Kupa Srbije. To je ekipa Paunović, Đorđević. Došli su da igraju. Ja sam igrao za prvi tim i tada oni me vrate u Omladince. I mi pobedimo Partizan 4-0. I ja sva 4 gola dam. E, tada počinje naglo interesovanje za mene, jer sam i završio sezonu kao najbolji strelac Srpske lige, a da vam ne govorim ko je sve igrao. Sloboda, Užice, Šabac, Radnički Kragujevac, Kruševac, Leskovac, Radnički Pirot, Timok Zaječar, Budućnost iz Peći, Vlaznimi iz Đakovice, Metohija, Obilić iz Prištine, Dinamo iz Vranja. Možete zamisliti kakva je to liga. To putujete, igrate, a morate redovno da učite školu. Ja sam postignuo 27 golova. U jesen je bilo i razgovora i ponuda i svemu tome, ali to kad je došlo zadnji 5 kola, to više nije moglo da se ispriča i tada se pojavljuje Partizan. Sa interesovanjem. I možda bi ja otišao i u Partizan, iskreno da vam kažem. Otac moj je bio navijač. Ja sam shvatio da fudbaler će igrati tamo gde on proceni. Jedna odluka koja je mene opredelila za Partizan je bila ta da ne odem u Partizan, nego u OFK Beograd,
Jako sam imao veoma dobru ponudu u Mostaru, u Somboru, Voždovac, tad bio druga liga, jaka ekipa, Radnički Novi Beograd, tad ne Novi Beograd, me zovu, ali pročitam u novinama Milošev napustio OFK Beograd. A moj ljubimac je bio Josip Skobar tada kao igrač. Ja u tom razgovoru, kada su oni došli da razgovaraju iz Partizana, Partizan je tu možda napravio grešku, više je razgovarao s mojim ocem nego sa mnom. I možda je jedan od razloga bio, pa čekajte, šta sam ja? Ja sam... Niko, oni su došli i razgovaraju s mojim ocem. I kad su završili, oni zovu mi, evo, sve smo se dogovorili s tvojim ocem. I kad su one otišli, ja sam rekao mom ocu, dobro, onda uzmi kopačke pa idi u Beograd. Imao sam tu drskost, da sam mogao da kažem, pa znaš šta je to bio šansa? Ja kažem, da, ali ja ne, nisu mi rekli da za prvi tim, nego za drugi tim. Što ću ja da idem da budem drugi tim kad igram ovdje u prvom timu? Malo sam bio drčan. U međuvremenu su došli ljudi iz OFK Beograda i ponudili mi. I ja sam samo jedan uslov postavio. Prvi tim. Da 6 mjeseci, da potpišem ugovor, ali da prvi 6 mjeseci bude, ako igram, igram, ako ne, da mi daju ispit da se vratim u Valjevo. Znači, nikakvi uslovi drugi nisu bili. Opredelio sam se i za ti prvi 6 mjeseci ja sam postao već. Pa nije bilo ni teško. Je tada nastalo čuveno 3S? Trio S. Mm-hmm. I u proleće smo posle toga osvojili kup. Samardžić, Skoblar, Dakić i Sreta Banović. Znate šta je, što kaže, u oko vas pogode. Onda kad idete sporo, onda on kaže čvrsto, glavu drži kad ja centriram Skoblar, kad Paja, sad ti moraš da udariš loptu. Znači, imao sam mogućnost i tu sposobnost da se usaglašuje sa igračima i oni su mene vodili, nisam ja njih, nego sam ja koristio to njihovo što on posjeduje, a znajući kako to da radi. Šta pamtite vezano za dolazak u Beograd? Dakle, nova promjena sredine, da li se sećate tog, dakle, nevezano samo za fudbal i za utakmice, šta je to što vas je onako kada ste došli u Beograd? Možda i brinulo. Pa to je drugčije vreme kad dođete tada, kao što sam ja došao. Vi ste bili ograničeni u mnogim stvarima. Vi ste obavezno trenirali skoro 2 puta dnevno. Drugo. Ja sam tad morao da napustim školu, jer je trener bio tehnički direktor Miloš Milutinović i ja stalno kad kasnim, kažem šta, ja sam u školi. On kaže, šta si ti došao, da igraš, učiš školu ili igraš fudbal? I onda sam napustio. Vidio sam da ne može to, da može ovo. I mislim da tu nisam napravio grešku, iako mi je životna želja bila da posle tehničke škole završim elektrotehnički fakultet, ali sam vidio da su to toliko velike obaveze. I onda sam to ostavio, kažem, kad završim karijeru, onda ću upisati elektrotehnički fakultet. A je li vas brinulo to u nekom materijalnom smislu tada? Da li ste razmišljali, aha, pa, evo sad kažem, napuštam školu, šta će biti? Ja sam elektrotehničar po struci. I tada je bilo mnogo posla. Kad sam završio 4. razred, ja sam imao odmah ponudu da idem na Đerdap, dvosoban stan, da radim ili u Bajinu Baštu. Toliko je to trebalo, te struke. A automatski su vam rekli da će u određenom periodu, posle 1-2 dana rada tu, da vam daju stipendiju da završite fakultet. Znači, niste, kad završite školu, niste bili na ulici. Niste morali da sekirate roditelji, ima vas čekao posao. Sad je vaše opredeljenje šta ćete raditi. Ali fudbal je toliko zavladao sa mnom i ti uspesi koje smo imali, ali ono što je, kad igrate u malom klubu, dolazi do uspone i padova. I možda jedan deo moje teške karijere je bilo baš taj odlazak, pada. U jednom momentu OFK Beograd je 66. godine posle osvojenog kupa ostao bez 13 igrača. Ali 13 starih igrača. Iskusnih igrača. Na čelu sa Skoblarom i Samarđićem. I možete zamisliti da ja posle 1 godinu dana Vukašinović i Krivokuća smo nosioci tima. Znači, oni 8 što su bili u standardnom sastavu, nema ih.
Odjedan put mi preuzimamo jednu veliku odgovornost. I to je bilo jedan mnogo, mnogo težak trenutak, kraj 67. Mnogo težak period. Čak smo došli na ivicu pada. I 67. u decembru, OFK Beograd, ja sam na zadnjoj utakmici protiv Vardara dao 5 golova. Pobedili smo Vardar 5-1. Ja sam i došao je do jedne velike promjene u OFK Beograd. Mi smo imali dosta mladih igrača. Ali je klub doveo Dragoslava Šekularca i Miloša Milutinovića. I stvorila se jedna atmosfera. Njihov dolazak je dao nama krila. Među vremenu je stasao i Petković, pa onda je stasao Stepanović. Ali zahvaljujući odluci kluba, Vukašinović, pa je Mešanović, pa Dane Stojanović, pa Mali Zec, pa Turudija, i mi smo tim koji je ispao iz lige faktički, mi smo ga zadržali u ligi i sljedeće godine smo igrali mnogo bolje. Zahvaljujući dva izuzetna igrača koji su nas naučili kako se takmičiš i kako igraš. Znači, jedan deo života moram da zahvalim ponašanju Dragoslava Šekularca i Miloša Milutinovića. I moram ispričati kako su njih dvojica se igrali sa nama. Išli smo za Osijek da igramo utakmicu i nešto su se kladili Šeki i Miloš. Stalno su neku igrali karte, kockali se ono što kaže. I on kaže, danas Sani neće dati ni jedan gol. A Miloš kaže, ajde bre, šta ti je bre Dragoslav, idemo igramo protiv Osijeka. Šta da ne, kaže, vidjet ćeš danas kad ja ne igram kako treba, ne možda da gol. I mi smo igrali protiv Osijeka, tamo je bio Stanković trener. Izvanredno smo igrali, završila se utakmica 2-1 za nas, ali ja ne dam ni jedan gol. I onda Šeki kaže, eto vidiš, dok mene nema, ti ne možeš da daš gol, znači mora neko da ti daje. Mislim, to su toliko bile jake fudbalske ličnosti, ali u stvari su na terenu bili deca, kao i mi, mladi. To je taj jedan period života. E, onda je to pošao taj profesionalni deo, pravi ono što kaže. Onda su došao Gojko Zec, to je veoma ozbiljnost, i onda smo napravili smo tim, mladi tim, i onda smo jedno 4-5 godina stvarno igrali. Nismo se nikog plašili. Ali sva ta imena koja ste pomenuli, opet ste vi obeležili po, dakle, OFK Beogradu tu deceniju. Dakle, vaše ime je obeležilo deceniju. Ipak je, dakle, znali su značaj. Kako da ne, osvojili smo kup. Od 6 prvenstava, ja sam 4 puta bio najbolji strelac Jugoslavije. 2 puta sam bio drugi. Pa hteli, ne hteli, moralo je da se to priča. A plus je posebno najveći uspeh moj je bio stvoren između Skoblara i Samardžića. Možete zamisliti po svetsku, kupa Jugoslavije piše u novinama 3OS. I onda, ali vrlo sam brzo ostao bez krila. Znači, ja sam tada ostao bez krila. Krilo je jedno igrao Samardžić, drugo Skoblar. I zahvaljujući njima, ja sam te sezone, kad sam došao u OFK Beograd, dao 20 golova. Znači, što dođete iz Valjeva, date 20 golova upravo. Dračić je bio prvi sa 21 gola, ja sam dao 20. Ali to je bio proizvod igre tima, a ne i mojih ličnih tehničkih sposobnosti koje sam imao i osjećaj saradnje sa suigračima. Sad, kako je to tada bilo? Danas često se dešava da kada neki fudbaler onako briljira u svom klubu, odmah se za njega ponovo zainteresuju Partizan i Crvena zvezda. Da li je to tada bio slučaj, s obzirom da nikako niste mogli da idete u inostranstvo, tada je bila određena prosto granica u godinama, da li su tada Partizan i Crvena zvezda želeli vas u svojim... Pa želeli su, 67. godine su želeli, ali već tada je OFK Beograd bio veoma jak klub i imao je jaku upravu i oni nisu želeli da jedan tako klub sa jednom određenom, jer mi smo naslednici Brska.
i ekipa koja je 4 puta osvojila kup Jugoslavije, zašto se u taj klub ne stane? Iako se dosta pričalo o tome da će doći do fuzije, čak smo mi imali jednu fuziju da isprobamo kakav bi to bio tim. 66. godine reprezentacija sastavljena igrači Beograda, faktički tako su zvali, ili igrači OFK Beograda i Zvezde su napravili tim, rukovodioci. Igrali smo protiv reprezentacije Rusije. To je bio kraj jula meseca. Reprezentacija, Jašin je bio i Ponedeljnik, oni Šestrenjev. Mi smo izgubili s 3-0 i verovatno jedan od razloga bio da posle toga se ne potencira to. Jer u ovim sportskim pričama uvek je trn u oku bio OFK Beograd i Zvezde i Partizana. Ali smo više pomagali njima nego što smo želeli od njih neku pomoć. Jer mi smo imali taj ljubav da beogradski klubovi budu najbolji, pa ako naša igra može da im pomogne, da pomognemo, jer ako Zvezda igra sa nekim timom, doće taj tim u Beograd, pa ćemo gledati. Znači, to je ta bio pomoć. A logika, ili Partizan, svi navijamo za Partizan. Kad dođe Zvezda, svi navijamo za Zvezdu. Znači, nije bilo, verujte, ja ne mogu da shvatim da posle utakmice igramo Partizan OFK ili Zvezda i OFK, da mi uveče nismo zajedno, da se ne družimo, da pričamo kako je moglo ovo, kako ono. To je za mene nepojmljivo. Tek možda tamo, posle igranja u Partizanu, onda sam tek tada shvatio šta je to igranje derbija. Jer igrate u jednom klubu koji nemate veliku obavezu da celu prvenstvo jurite nešto. Tek kada sam došao u Partizan da ispunim faktički želju moga oca, da je došao sam na poziv Partizana, otišao sam u Partizan, igrao sam i tu godinu sam, mislim, za 14 utakmica dao sam za polusezonu 16 golova, iako sam tad imao, nažalost, 32 godine. Bolje bi bilo da sam imao 22. Verovatno bi karijera fudbalska bila još jača, ali dobro, zadovoljan sam. Partizan je postao prvak. Ja sam te polusezone dao 16 golova. Mnogi moji golovi su bili odlučujući. Ono što je bitno u fudbalu, to je da postignete prvi gol. I uvek sam ja bio taj koji relativno sam davo prvi gol, davo primujstvo, ali onaj ambijent. E, to upravo sam htjela da vas pitam. Dakle, jedno je igrati za OFK Beograd koji ima svoje navijače i to, ali kako je bilo igrati za Partizan tada? Pa mnogo teško. Nama je bilo teško kad vam dođe čistačica, prolazi pored vas i kaže samo da pobedimo ove. Ja došao iz OFK Beograda, uopšte ne mogu da shvatim o čemu, šta se... Kako se prilazi utakmica, to je sve bila veća nervoza. I najmanje nervoze smo pred tu utakmicu imali Momčilo Vukotić i ja i Biće Mladenić. Ali Biće Mladenić je došao pre utakmice i rekao, ajme meni, a ja nemam više šta vam pričati. Ako danas pobedite, bit ćete prvaci. Ako izgubite, nećete biti prvaci. I onda je rekao je 10 igrača, sve ono što smo radili ove nedelje, to pokušajte da sprovedete, ako budete bolji. Nije, reklo, mi ćemo pobediti. I onda smo mi izašli, igrali smo utakmicu u kome u datom momentu mogla i Zvezda da nas povede. Da Jelikić nije napravio tamo neki dribling koji nije trebao, nego da doda loptu, verovatno bi rezultat je bio 2-1 za Zvezdu u poluvremenu. Da je Jelikić odigrao tu loptu, možda je bilo 3-1 i Zvezda bi bila prva. Ali on napravi grešku i u početak drugog poluvremena nesporazum između odbrane i golmana i centralnih bekova. Jedan je vikao moja, pa drugi ne viče i ja upadnem u tu igru i ja viknem moja, oni zastanu i ja dam gol 2-2, odmah Momčilo da 3-2 i dobijemo prvenstvo. Ali znate, morate se u fudbalu snaći često situacija. Ja sećam protiv Hajduka smo igrali i Buljan igrao centar halfa, ali dobro skakao i mi treniramo
na terenu, kornere. I onda nameštamo jednog da mali zec trči iza leđa i da stane na njegovu nogu i da odskoči. I ovaj, kad ovaj stane nogu bulja, stane ovaj mu skoči. Tako je mali Zeka dao dva gola i mi smo pobedili Hajduka. Niko nije video o čemu se radi. Znači, bila je ta saradnja. Drugo, mi smo znali, svaki je igrač znao sposobnosti suigrača. Svaki naš igrač je znao sposobnosti protivničkog igrača. Pre utakmice u zagrevanju, ja sam uvek gledao golman kako pada, na koju nogu, kako centralni bekovi, da li leva ili desna. Znači, sve smo znali sposobnosti protivničkog igrača. Sada toga više nema. Zato što ste malo pre rekli. Čim malo igrač počne da igra, ode, neobučen, nema takmičarski duh i onda prolazi mnogo vremena, gubi. Ono kad je trebao to da savlada, on to nije savladao i kad ode tamo, onda mu treba mnogo, mnogo vremena i onda kad pođu par godina, onda tek se javljaju. Što mislim? Ali to je savremeno društvo i savremeni odnosi, ja tu ne mogu. Što se tiče državnog tima, pamtite li kada ste prvi put zaigrali za reprezentaciju? Pa posle osvajanja kupa, 66. godine. Na moj faktički rođen, 1. juna 66. godine, protiv Bugara smo igrali. Na oproštaju Jusuf je i Jusuf, Durković Jusuf. Branio je Šoškić, Durković, Jusufi, Brnčić, Vasović i Sekereš, Samarđić, Skoblar, ja sam igrao tu centrofora, ali na levoj strani igrao Bursać. I već u prvoj minuti protiv Bugara smo imali šansu kontranapad i Bursać mjesto meni da doda, on šutira i golman odbrani. Posle toga na nesreću debi i izgubljena utakmica. Izgubimo od Bugara 2-0. Sljedeći nastup je već bio u junu mesecu, pošto mi nismo bili učesnici svjetskog prvenstva, išli smo u Nemačku i Švedsku i u Nemačkoj smo izgubili 2-0. Tad je selektori su menjali. Bilo je nas tri centarfora, Mušović, Zambata i ja. I oni su prve utakmice protiv Nemačke, jedan igrao jedno poluvreme, drugo. To se znalo. I sad je počeo Zambata, pa je ušao Mušović, pa je Mušović počeo u Švedskoj i Švedska je vodila 1-0 i onda su me ubacili u drugo poluvreme. Što kaže pokojni Miljan, ušao, dao go i izašao. Kako sam ušao, tako se desilo, bio je korner, zavrnuta lopta, ja utrčim i šutim prvi kontakt sa loptom i dam go 1-1. I završemo tu utakmicu. To je bila posle teška sezona. Rekao sam da je 66. godine mnogo igrača otišlo, su već napunili one 30. godine. I dosta, dosta igrača, tako da je bilo problema. Onda je došlo do selektora Rajko Mitić, koji je morao od tih igrača, Partizanove igrače, tada one čuvena generacija 66. Oni su napustili Partizan. Zvezda nije imala toliko jak tim, isto tako su otišli, neki od Krca Tomić, otišli su za Hajduk. Tako da je jednostavno bio jedan vakum veliki i teško je biti tada igrati u reprezentaciju. Ali opet je velika čast, dakle, da s obzirom na površinu zemlje koja je tada bila i na igrače koji su tada igrali ući u državni tim je, čini mi se, bila teže i veća čast možda nego danas. Pa znate šta, 22 miliona ljudi. Drugo, ali je lakše bilo igrati u reprezentaciji. Kažu, znalo se mesto, ko dođe, nije bilo lako otići. Znate šta je, vi igrate, to ne znači da ćete sljedeću utakmicu da igrate. Posle odlaska one generacije Čajkovski, Beara, Stanković, Crnković, Čajkovski, Horvat, Boško, nisu se reprezentacije toliko konstantno igrale. Dosta je bilo, ali je bio pravilan put od prelaska s jedne reprezentacije na drugu. Stizale su, ovi stariji su odlazili po 2, 3, 4 godišnje, što iz Beograda, što iz Zagreba, što iz
Sarajeva, oni su odlazili, ali su već stizali mladi. I olimpijska reprezentacija, imali smo mnogo jake olimpijske reprezentacije i to se popunjavalo. I 64. faktički je došla nova generacija. Jesu i Skoblar, Samardžić i ovi otišli, ali došao Džajić, došao je Osim isplivo, pa je Trivić, pa Ilija Petković, pa se napravila jedna reprezentacija. Iako je Skoblar dolazio iz inostranstva da pomogne, Ilija Pantelić kao golman, ali mi smo uvek imali kontinuitet. Tačno se znalo kada će jedna generacija da ode, da će druga doći, ali to je vodio savez. To je savez bio sastavljen od 6 republika i 2 pokrajine. Imali te stručni odbor koji je bilo 8 ljudi, najstručniji ljudi u tim republikama. I oni su odlučivali. Selektor je imao sva prava. Ali kontinuitet plana i programa koji je trajao svake 4 godine je bio novi program usaglašen sa situacijom u fudbalu u svetu. Ali kao što Iva Topla kaže, nije se su menjali dimenzije terena, nego se samo menjalo vreme i prostor. Kad god ga i sad pitam, prosto se jedan stalno u kontaktu, jedan kabatejivo, a on kaže, Sani, ništa se ne menja, samo se ubrzalo vreme i smanjio se prostor. Što znači da morate mnogo brže da mislite, mnogo da poznajete svog suigrača i da učestvujete u igri. Svih 90 minuta, iako jedan igrač maksimalno može u toku jedne utakmice da bude u kontaktu 3 minuta sa loptom. Znači, vi morate aktivno da učestvujete 3 minuta, ali i oni ostalo, da morate da otvarate, da prilazite, da dolazite. To je jedan veoma dugotrajan proces obuke da bi vi to mogli da uradite. I što ste kasnije negde u svom, da kažemo tom, da kažemo trećem delu vašeg života, fudbalskog, i primenili. No pre toga bih i odlazak u inostranstvo. Dakle, koliko ste vi godine imali? Grasshoppers, je li tako to je bio? Pa to je jednostavno došla kriza. To je jedna kriza koja dolazi, vladala u državi i klubovi više nisu imali baš te, mi nismo imali te neke sponzore. Jednostavno ti odlasci, došlo je sa 28 godina, ja sam imao nameru da ostanem, nisam imao želje ljudi da idemo u inostranstvo uopšte, ali jednostavno došlo je do jednog razmimoilaženja u upravi i vidio sam da to nešto nije u redu i pruža mi se šansa ipak da, ja sam računao jedno 2 godine ću da odem u inostranstvo pa ću da zaradim nešto. Je li tad moglo da se zaradi nešto kad se ode u inostranstvo? Pa da vam kažem, relativno za to vreme je to dosta para bilo. Ali posle par godina to nije značilo ništa, jer je tako brzo rasla inflacija da vi ako niste to mogli, a mi nismo imali ni mogućnost se bavimo nekim drugim. Jesu, moji drugari svi su, koji su bili iz Hrvatske, oni su otvarali kafiće, restorane. To u Beogradu niste mogli. Mislim, da kažem da ja sad otvorim kafanu, to ne može. Mislim, nije moglo. Nisam ja ni tražio, ali vidio sam da nijedan fudbaler. Samo amaterski fudbaleri su imali, a to profesionalni nije moglo. Proveo sam 2 godine u Švajcarskoj, bio sam, tamo sam mnogo dosta golova sam dao. Prve godine sam dao 21, druge godine sam dao 27 golova. Nijedne godine nisam bio strelac. Možete zamisliti koliko su bili ovi drugi davali golove, koliko je jaka bila. Jednostavno jaka. Jean Depe je jedan igrač švajcarac, Francuz, koji je dao 31 gol. Sa njim je zajedno igrao Ilija Katić. Ja sam u Grasshoppersu i jednostavno kad sam došao, znate, nisam znao šta znače ugovori. Ja sam potpisao s predsjednikom ugovor da posle 2 godine budem slobodan. Ja sam potpisao ugovor i došao sam kraj sezone. Iako sam ja prvi jugoslovenski igrač koji je pozajmljen iz inostranstva. Ja sam iz Grasshoppersa došao za Uskrs ovde, iz Ciriha, i meni su ovi pitali da li bi mogo da im pomogne. Ofk je bio pretposlednji na tabeli. Ja kažem, zašto da nekako me pusti? I onako u julu dolazim. I oni odu u Švajcarsku, dođu kod predsjednika i kaže, pozajmite nam do, i on mi da dozvoli, ja dođem zadnjih 7 utakmica,
Ofk je bio pretposlednji, mi smo 7 utakmica, 5 pobjeda i 2 nerešeno i zauzeli smo na kraju prvenstva 5. mesto. Vratio sam se, zabranjeno mi je bilo više da igram fudbal. Ja sam trenirao u Ofku i posle nekog perioda dobio sam dozvolu, to je Ofk Beograd regulisao sa gradskom opštinom i nastavio sam da igram i godinu i po dana sam bio u Ofku. I jednostavno neki ljudi su smatrali da ja više nisam fudbaler za Ofk Beograd, da je prošlo moje vreme i da treba da budem sad nešto u klubu. U tom se pojavi Crvena zvezda, tamo je bio trener Gojko Zec, pozivam Zvezda, Osijek, ja što ne, i jednu noć novinar, dođe jedan novinar kod mene kući i pozove i kaže, zove te Biće Mladinić, sutra dođeš u... I onda sam tako prešao, ajde ispomini ocu i želju. Ali ono što je razlika između tog vremena i onog pre vremena, nismo mi, ne možda da kažem da nismo igrali za pare, ali smo bili igrali više na to da zadovoljimo. I pazili smo kako se pomijemo. Mi smo imali tu privilegiju, imali smo predobije stan, ima škola, ali nisi imao nešto drugo. Ali si imao, mnogo, mnogo si bio obavezan i ponašanje na ulici, ponašanje na terenu, ponašanje. To nisu dozvoljavali ljudi koji su vodili klubove i... prihvatili smo, završili smo svi relativno karijere. Ali dolazak u Partizan me je opredelio za trenera. E, to je, taj deo već evo nekako dođe smo i do tog trećeg dela. I sad slušajući vas, pretpostavljam da ovo što ste sada nam pričali, ste negde pokušavali da usadite igračima i taj moralan odnos u sportu i odnos prema igri uopšte i kolektivu. I koliko ste uspevali u tome, onako kada sada sagledate? Zahvaljujući Zoranu Miladinoviću, ja sam postao trener. Posle utakmice završene Partizan, kad igra s nekim, ponedeljak smo imali taj sastanak. I posle tog sastanka on je uvek zvao mene i Kačel, u kafanu, onda znate, na stadionu JNA. Uvek sam izlazio i Zoran Miladinović me zaustavi. Ja kajem, bata Zoki, sada smo imali sastanak. Slušaj, ti kajem, dođi vamo, Biće Mladinić te zove. A mi smo poštovali Biće, sad joj kaže, sedi, ajde sad ti da, kako si ti video utakmicu? Ja mu pričam tako, da. Pa nije bio dobar centar šut, nije dobar pas, pa nije pravo vremeno, pa nije ovo, pa nismo ovdje dobro zatvarali. I oni su to sve pisali i jedan dan on kaže meni, slušaj, ti ćeš biti bolji trener nego igrač. Kajmata Zoki, samo da završim karijeru, da se upišem na fakultet, da završim školu, imam ženu, imam dvoje dece. Kakav bre, futbal, vidiš, nikad nisi kući. Kaže, neka vidjet ćeš. I dolazi taj trenutak kada vi već osjećate da to više nije to. I mislio sam da prekinem. Ali iznena da mi dobijem ponudu od železničara iz Sarajeva da dođem od Osima. Umeđu vremenu Zoran Miladinović prešao rad, zove me da idem u rad. Ja kažu, razgovaram s drugom, oni kažu, pa šta da prekidaš, vidiš bre, ti koliko godina imaš, opet si najbolji strelac. I dođe Čabrinović koji je bio trener Zemuna i to me opredelilo. Ipak bio sam u Partizanu, u Ofku, u Beogradu i kažem, ajde u Zemun da odem. I odem, a to iskoristi Čabrinović zamenu. Ja pređem u Zemun, a Mance dođe u Partizan. Čak sam ja ubeđivo Manceta. Mance kažem, nema takvog špica, ajde ti, a on dete neće, ide. I ja kažem, ajde, molim te, ajde, i tako tu završimo. I on ima uspešnu karijeru, ja uspijem. Ja dođem te sezone, Zemun je bio pretposlednji na tabeli. Završili smo prvenstvo na drugom mestu. Igrali smo u Tetegu, odlučujući utakmicu. Ako mi pobedimo Tetovo, mi ulazimo u prvu ligu. A ako igramo nerešeno, Tetovo ide u prvu ligu. I nismo uspeli, o tome neću da govorim. I sljedeće sezone smo bili ubedljivo prvi u drugoj ligi. Ja sam u ovoj prvoj polusezoni što sam igrao dao 19 golova. I onda u drugoj sezoni sam dao 27 golova u drugoj ligi. I tad sam stavio prst na očelo i pitao se, da li je moguće
da igrač sa 37 godina bude najbolji strelac u ligi. I tad sam osjetio pad fudbala. Našeg uopšte i dolazećih generacija. I tako je to se dolazilo. Po završetku karijere 84. u proleće sam upravo me u Zemuna odmah postavio da budem pomoćnik Ćiriću, treneru. I Dujković i ja smo bili pomoćnici, ali Ćira se razboli u Indiji, onda je Kostić preuzeo, a nas dvojica smo bili pomoćnici, ali ja sam u junu rekao, ja ne mogu ovo da radim. Ja imam zvanje trenera, ali među vremenu sam završio, ali to je rano za mene. Da, pomažete nekome, dajte polako. I onda sam tražio i postavili sam za trenera pionira, mlađi pionira i stariji pionira. Posle godinu i po dana ja sam uspio s njima da osvojimo i kup Beograda i kup Srbije pored Zvezde i Partizana. Kad su se svi odmarali, mi smo radili. Moja deca su morali obavezno donesu knjižice đačke. Oni koji su imali više od dve slabe ocene prekidali su treninge dok ne isprave. To je ono što smo malo pre slušali da se vama dešavalo i da ste uspevali na njih. Isto. I ono što smo radili na treninzima, individualno, pokazivao sam im, oni su to morali da rade kućama. Je li bilo nečega što je učio vama pokazivao da ste vi njima preneli? Pa osnovne elemente, posebno šutiranje. Po meni, vi da bi bili špic igrač, morate da imate urođenu participaciju, znači osjećaj prostora, gde ćete da uđete. A to me opet naučio trener, Kika Popović. Kad sam došao u Beograd, on je mi sa Dunjom Ilićem, pokojnim mojim trenerom, su mi rekli, slušaj, ti si iz provincije. Ja kažem, pa ja nije valjao u provinciji. Kaže, za Beograd provincije. Kaže, svako večer kad si slobodan da ideš u Knez Mihajlovu i da šetaš, kaže, na Korzovu tamo. Pa kažem, pa ja često idem, stanem tamo, Valjevci se okupamo oko Starog grada i Dušanovog grada, tu se mi skupljamo. Ma kaže, ne, na Korzo ideš. Pa što ću na Korzovu? Pa kaže, ideš od Albanije, pa dole do Kalemegdana. Prvo ideš polako i gledaš da ne udariš nekoga. Pa onda kad se vraćaš, ideš malo brže. Pa opet između ljudi i brojiš koliko si se puta sudario. Pa onda treći put kad ideš, ideš polutrčeći. I kad je kraj Korzova, otprilike, tad kreneš brzo pa da vidiš da li ćeš nekog. Ja stvarno, oni su se, neki mi se smejali tamo, ali u stvari učili su te u gradu da u gužvi, kako će se snađeš, onda uđi u autobus, pazi da nekog ne udariš. Znači, to su neke stvari koje ti se dešavaju na terenu. Verujte, ja sam završio karijeru, imao sam dve povrede. Da, evo ja sad gledam, voljela bih da tačno kažemo, 1301 gol. 375. Sam ja postigao 1375, a ovaj je postigao, Brazilac je postigao 1381. To je po Guinnessove knjizi rekorda, on je to dao. Došao je taj brazilski novinar ovde, bio je sa Nikolićem, ovim statističarem iz Niša, i njih dvojica su, on je donao moju dokumentaciju, i jako mislim ja da neke utakmice koje sam igrao u Valjevu, da nije to takva evidencija, ali nije bitno. Mislim, ja sam, šta mogu da vam kažem? Nikad nisam bio zadovoljan same sobom. Što je dobro, je li tako i tako bi? Nikad. Kad dam jedan gol, što nisam dva. Kad dam dva, što nisam tri. Kad dam pet, a šta mi je sudija poništio ovaj. Znači, kako bi vam rekao, to vam je... Ja se sećam i prvog gola, i stotog gola, i dvestotog gola, i 218. u ligi. Imao sam sreću da stoti gol dam u Sarajevu i 200. gol u Sarajevu. Jedan na Koševu, a jedan na Grbavici. Protiv Sarajeva sam dao stoti gol kao igrač Ofku Vireda, kao igrač Partizana dao sam Železničaru gol, to je 200. Ja bih negde da pomenemo i bronzanu kopačku koja je onako značajno priznanje među vašim trofejima. Ne bih voljela da to negde zaboravimo. To je jedna divna sezona.
OFK Beograda, 72. godina. Sa malo, malo da nismo napravili kiksu, ja mislim da je OFK Beograd tada zaslužio da bude prvak Jugoslavije. Ali jedna utakmica nam je odredila to. Ipak bili smo romantičari. Ta naša romantika je možda učinila to da mi smo imali izuzetno sklopljen tim. To je, u stvari, tim je bio jedna porodica. Mi smo se družili i posle treninga, posle utakmice, kući smo išli jednim drugima, momke smo dovodili sa devojkama kod nas u kuću. Jednostavno, ne znam kako da vam kažem, nismo bili fudbalski klub. Jednostavno bili smo porodica. Znali smo probleme ako nekom dete bolesno, trčimo svi zajedno. Ako je neko nešto imao u familiji, svi smo tu. Živjeli smo i u toj jednoj sklopi. Znači, niz parametara koji su važni za život jednog sportiste, tu su se spojili, a to je i mi smo napravili, ali nismo uspeli. To mi je jedino žao. Ali vama ta sezona donela sa 33 postignute gole, da, tako? Da, ta je 33 gola. Ja sam mogao i sljedeće godine da vam kažem, i to moram da vam kažem. Igla se u 73. godine utakmice, ja sam imao 29 golova. Igla smo utakmicu zadnju i čak je bila neka priča da ja treba da dam 5 golova i nek bude rezultat 5-5 i ja sam odigrao utakmicu u kome nisam ušao 16 teraca. Znate, jer uraditi nešto što vam ne pripada, ne možete uspjeti u tom poslu. Tako sam i igrače i govorio kad sam bio trener mlađi i kad sam bio trener u klubu i kad sam bio trener i selektor. Ja sam došao u Fudbalski savez na preporuku Fudbalskog saveza Hrvatske, ja dođem da budem profesionalni trener mlađi kategorije. Jer uspjeh koji sam napravio sa pionirima i kadetima u Beogradu, to su ljudi saznali. Ja sam zamenio Mirka Jozića i mnoge stvari sam od njega učio, i mnoge od Čika Ćeleta. Ali, i moram vam isto reći, Čika Ćele mi je rekao, Slobodane, biti trener je lepa stvar, ali mnogo teška. A najteža je ako ne shvatiš da ne možeš da nađeš igrača kao što si ti bio. Jeste li našli? Ne može. I nikad ga neće naći. Uvek postoji neki drugi sa drugim odlikama i drugim sposobnostima. Ali isto postoji samo jedno. Ako imate osjećaj da sarađujete s nekim i da znate vaše njegove vrednosti, onda ćete se vrlo brzo uklopiti i onda ćete iskazati kroz tu kolektivnu igru i individualnu igru vašu, da iskazujete vaše golgeterske sposobnosti. Nema tog igrača koji može sam da pobedi protivnički tim. Negde bih ovom vašom rečenicom i završila ovaj naš jednočasovni razgovor koji je zaista proleteo, ali ovo što ste rekli negde da čovek sam generalno u životu ne može mnogo toga dobrog da uradi i to bi moglo da se primeni ne samo na fudbal, već i na čitavu zemlju Srbiju. Vi samo sa dobrim možete da uspete, ali sa lošim ne možete. Ja ću samo na kraju morati i da negde podsjetim sve naše gledalce da je zaista SOS kanal, ne mogu da kažem urgirao, prosto pokrenuo neku inicijativu da i Radmilo Mišić i vi zaista zaslužujete nacionalnu penziju. I negde znam da vi sad prosto ne biste o tome negde pričali, ali malo je tužno kada država sama nema osjećaja za ljude koji su dosta doprineli ne samo za fudbal, već i za promociju ove zemlje u čitavom svetu. Pa, dosta mi je bilo neprijatno kad sam to vidio. Znate, ja sam smatrao da moj ceo život je posvećen fudbalu. I sve što sam radio i kao igrač i kao trener u afirmaciji moje zemlje, mog grada. Ja sam 65. došao u Beograd. Sad je 2013. To je 48 godina. Sa toliko značajnih uspeha sportskih. Ja sam živeo za Beograd. Za mene nije bilo poniženje igrati u Zemunu. Ja sam smatrao da je to uzizanje fudbala, kao što jeste. Ja sam došao kad je Zemun bio
Galenika bila u drugoj ligi, pa smo doveli tim do prve lige. Pa sam posle toga stvarao igrača. Pa koliko igrača, Đurović, Janković, koji su bili moji igrači koji sam doveo. Posle toga sam radio u reprezentaciji, pa ja sam bio i Lukiću i Bokšiću. Bio sam, 5 godina sam ja stažirao u Fudbalskom savezu Jugoslavije. Bez jednog dinara. Ne ja, nego naš 16. I tako smo izabrani ko će da dođe u savez. I onda sam došao kao profesionalni trener mlađih kategorija, pa je Mirko Jozić otišao, pa sam ja bio postavljen za selektora i odveo sam kadetsku reprezentaciju na evropsko prvenstvo. Ali došle su sankcije. Ja sam jedini profesionalac bio u savezu i radio kao da će sutra igrati utakmice. I selekcije prve lige, druge lige, srpskih liga, pravljena mlada reprezentacija. Pa nije... Nije, kad su skinute sankcije, nije se bio problem da mi uđemo u takmičenje. Mi smo imali igrače u inostranstvu, ali imali smo 2 reprezentacije ovde u SR Jugoslaviji tada. Pa kako je iznekao Darko Kovačević, Sava Milošević, Ćurčić, Ćirić, Bogdanović, Saveljić, Šaula, Mirković, Taševski, Kralj, pa to je ta jedna nova generacija. Pa i moj odlazak iz reprezentacije je bio zbog toga što je moj nadogradnja plana bila da u sljedećem ciklusu baš ti igrači koji su bili prije A reprezentaciji, da oni preuzmu polako uz one koji budu imali takmičarsku formu. Tu sam se razišao sa ljudima iz Saveza i otišao sam, ne ljut, jer sam mislio ono što je tražio Savez. Da odvedemo reprezentaciju, jer ono što se desilo u reprezentaciji Savezne Republike Jugoslavije je neodlazak. Ja sam bio zamenik selektora, pomoćnik selektora u Švedskoj i znam kako je bilo kad smo se vratili, kakvi su igrači i mi smo im to vraćali. Oni su to vratili, dovođene reprezentacije na svetsko prvenstvo. Ali nismo imali toliko sreće da Mijatović postigne gol. Možda bi mi bili u finalu ili u polufinalu ili u finalu. Ali to je fudbal. Ne možete vi da očekujete, sigurno ćete pobediti. Ali da sam radio, očekivao sam da će, kao što je u staroj to bilo nekada, da ljudi koji su učinili za dobrobit naroda, to nije dobrobit, ja mislim da... I opet kao neke autentične ličnosti naše zemlje i našeg sporta. Poznati u svetu. Tako je. I otišao sam u Nemačku, kad sam bio u Kini, ja sam predstavljao moju zemlju tamo. Iako je moj tim osvojio prvenstvo i kup. Znači, sve to govorim propagandu. Najveća propaganda je sport. Afirmiše svoju zemlju. Ja mislim da sam i moj život i sve ono što sam radio, samo je bio u interesu fudbala, ništa drugo me nije bilo. I ja se nadam da će neki ljudi shvatiti da prosto bi morali to pravilo za nacionalne penzije definitivno i da se proširi i da postoje ljudi koji su mnogo zadužili ovu zemlju, te je red da im na neki način to i vratimo. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala i vama.